Saša, najavili smo da neće biti lako u Bogovini. Tamo je uvek za mnoge bilo teško. Šta je karakterisalo utakmicu? Da li je ponovo bilo problema fudbalera? Pa opet, kažem, imamo te stare probleme. Opet smo otišli na gostovanje sa 11 igrača. Kao da sam pretpostavio. Tri igrača su radila u drugu. Jovan Đorđević još nije ležao suspenziju, Dejan Potić isto nije bio, znači to je pet, Sokolov, Kostić, Selimović, maltene imali smo zadnju liniju, imali smo i ole napadače. Vezne igrače nismo imali, pa morali su da igraju desni bek Petković i Cvetković igrom slučaja. Mislim, oni nisu loše odigrali, ali nije to njihova pozicija. Da bi to igrali, ipak da, to mora se vežba. Da, to su dva dobra igrača. Da, dva dobra igrača, ali na svojim pozicijama, mada zadovoljan sam kako su odigrali. Ali utakmica je prvo krenula loše po nas, jer se povredio ovaj mladi golman Aleksa, povredio je prst. Ne znam sad šta se tačno, danas ili sutra ćemo tačno znamo da li je prelo, ali mislim da je iščašenje. Iščašio je prst. Jovan Đorđević isto trebao da krene i u subotu na dan utakmice mi jave da je kažnjen još jednu utakmicu. I posle toga sam zvao Milana Ivanovića i on je izašao s posla da bi krenuo na utakmicu. Opet kažem, to nije nikakvo opravdanje, nikakav alibi, ali obično to su takvi problemi. U ovoj ligi moraš da imaš više, znači da imaš dobru selekciju igrača nego ono, trener da budeš. Mislim, opet selekcija igrača je jako bitna i da imaš igrače na raspolaganju makar za utakmicu. Trening gore dole. 4-2, dosta golova. Dosta golova, otvorena utakmica, dobro smo ušli u utakmicu, dali smo gol u 7. minutu. Posle toga smo imali par šansi da zatvorimo već utakmicu, da to već bude 2-3-0, ali opet tu negde sredinom prvog poluvremena primili smo taj pogodak na 1-1, posle 2-1, 3-1 i dali smo gol, ne znam, krajem prvog poluvremena 3-2. I posle u drugom poluvremenu smo se dogovorili da krenemo agresivnije i opet iz nekog našeg kiksa u zadnjoj liniji primimo taj četvrti pogodak i posle uglavnom se je vodila neka borba na sredini terena i mi i oni. Mi smo imali neku tako jalovu inicijativu, oni malte ne bi šuta na gol. Vi ste tu sad jedan do drugog, 30-29. Evo šta hoćete pitam, šta se zna, šta se ne zna u zoni? Koliko ispadaju? Pa u zoni se zna koliko ispadaju. Ako sad, na primjer, Hajduk Veljko ostane u Srpskoj ligi, onda ispadaju dva. Ako Hajduk Veljko ispadne, onda ispadaju tri ekipe. Zavisi nešto od Timoka ako se spusti dole? Pa od Timoka, Timoka ako ispadne u... Znači, ispada taj četvrti iz Srpske lige. Ako Timok ostane, onda iz Srpske lige ispadaju tri ekipe. Dobro, ako dobijete očekivano utakmice koje imate ovde, ne bi trebalo pa, da... Pa po nekoj, ajde sad, ja ne volim, počeo... makar tu mate, ne volim tu matematiku, ali da, mislim ali da bi neminovno tri, da se zna. Tri boda bi bila dovoljna za taj opstanak. Koliko imate kuće? Imamo dve utakmice kući, s tim što isto računam Tanasko Rajić, isto igramo kući, Balkanski i Bor. A nemaš laki protivnik? Pa ne, ni jedan protivnik nije lak. Da. Evo opet, juče opet mogu da pohvalim suđenje, isto je ova sudijska trojka sudila. Znači, sudili su ljudi bez greške. Jeste i sad su dobro. Fenomenalna sudija. Znači, ovo je sudija za, možda i za veći rang takmičenja. Ajde, neću da sad preteram, ali sam stekao utisak da su niške sudije sudile, ti ne moraš da potvrdiš ovo, nekako čistije od ovih, izgleda su ovi gore, Zaječar, Negotin, Bor, bili zainteresovani za neke klubove, neke ekipe. Ti ne moraš da kažeš da ili ne, ali ja pratim sve to i vidim. Nišlije svakim čas za sad. Pa mogu, kažem, ja... U... Sviraju nam 50-50. Tako je, tako. Evo i sad, iako su ovde neke greške, nije to namerno. Znači, da. To ne može da se skida glava. Out, nije out, korna, nije korna. Ali mogu da kažem, što se ove sudijske trojke tiče, to je perfektno. Protiv Brodoremonta smo bili kompletni. Znači, utakmica je bila 2-2, Brodoremont, jedna domaćinska ekipa. On je svirao 50-50%, znači oni su bili
u šoku. Jednostavno ja prelazim tamo i kažem pa niste navikli na suđenje 50-50 i iritira vas to. Tako je. I kao mislim, ali kažem protiv toga teško može se boriti. Znači mi možemo pričamo od danas za sutra. Ne, ali ja namjerno pričam, jer fudbal mora se očisti svega toga. Evo danas Radnička igra u Negotinu. Sudija koji je sudio prethodnu utakmicu Hajduk Veljku koji je dobio u Leskovcu, sad sudi ponovo tamo. Prosto ja sam i vama pričao neverovatno da nama prva pet koga sudi isti sudija. Znači, Dunav Prahovo, Babušnica tamo, znači to su sve matene. Evo sad u zadnja tri kola mogu da pohvalim, znači da je to stvarno bilo perfektno. Bilo je neke grešaka, ali to je... Sada šta si doživljavao, ovo je bilo super sigurno. Pa ne, juče je perfektno suđenje. Znači, perfektno suđenje, Brodoremont perfektno, tu protiv Zvezde isto, mislim, da. Stvarno je bilo dobro suđenje, ali kažem, mi na te stvari ne možemo da utičemo. Tu treba, što kažete, mnogo da se čisti. Naprimer, ako sudija sudi dobro, mogu ekipe se dogovaraju. Ako ne mogu ekipe da se dogovore, onda sudija preuzima stvar u svoje ruke. Znači, to su stvari koje ne treba trošiti reći. Mi treba se bavimo fudbalom, jer zbog toga smo i ovdje. Sve ostalo... Dakle, riba smrdi. Prema tome... To treba da čiste ti koji su plaćeni za to. Mi smo plaćeni i volimo ovo i radimo čisto fudbal. Nas treba da interesuje fudbal, ne treba da nas interesuje ko sudi. Evo sad, glavna tema, opet su sudije. Mi ne možemo opet... Tako, ne možemo pobegnemo od njih. Odmah gledam sad u četvrtak, pričam i odmah pitam, ko sudi? Što kažete vi, da li je Nišlija, da je začalo sa u Pirotu, umjesto kažemo dobar teren u Negotinu, bit će dobra igra, bit će ovo, mi opet, sude, opet, ipak vi novinari više pratite od mene, ja stvarno kod nas mogu da vodim... Ljudi me zovu i svašta znam, ajde da ih ne pominjem. Sale, da stanemo tu kod sudija, idemo dalje. Idemo dalje, sljedeća utakmica je nedelja, Knjaz 11. Dobro, to ako dobijete, gotovo. Pa dobro, treba još da igramo Knjaz nedelja, posto toga Bor sreda, evo opet sreda. Opet sreda. Opet sreda i vidjet ćemo šta i kako, ne znam. Nedelja 0-19, posle idemo Balkanski i posljednje kolo Tanas Korajić. Sale, mora se trpi, idemo dalje. Mora, to ćemo mi da odigramo kako treba. Sve će to bude kako treba.